Nešto posle 16 časova u Staroj Pazovi u ulici Karađorđevoj ispred broja 65 dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovala dva putnička automobila. Prema nezvaničnim informacijama, kako saznajemo na terenu, do nesreće je najverovatnije došlo kada je Staropazovčanka koja stanuje ovde pokušavala da skrene kući, znači na svoju levu stranu, a u zadnji deo njenog automobila udarilo je vozilo beogradskih tablica. Vrlo brzo su intervenisali policija i hitna služba Doma zdravlja Stara Pazova. Povređena osoba je prevežena najpre u Staru Pazovu, u ambulantu, a zatim i na snimanje u urgentni centar, ali prema informacijama koje smo dobili na terenu, ženska osoba je prevežena ambulantnim kolima u svesnom stanju. Istraga je u toku.